Kada neko ima preko 100.000 pratilaca na društvenoj mreži, onda budite sigurni da to nešto dobro radi. Ona je poznata kao slatka domaćica i pravi savršene kolače i savršene torte. A neke od njih pravi i u današnjoj emisiji Gastro Maestro. Dobrodošli. I sada već vidite ko je moja današnja gošća, Julija Radojević, slatka domaćica, moj omiljeni gost u emisiji Gastro Maestro. Dobar dan, dobrodošla. Ja pa hvala ti Slobo na ovakvu lepom uvodu. Ja, ali zaista to je uvod koji si zaslužila preko 100.000 pratilaca. Mi smo pričali prošli put kako se dolazi dotle, ali znam da ti puno ulažeš i u opremu, imaš dosta znanja oko društvenih mreža i prosto ne štediš se u tom smislu da tvoji recepti su zaista sjajni i prezentacija je fantastična. Zar ne? Pa hvala ti. Pa, znaš kako, ulažem dosta, to jeste, ali zato što nekako nikad nisam imala problem sa time da, ne znam, podelim nešto što ja znam ili što sam videla, što sam isprobala i tako dalje. Tako da stvarno se trudim oko toga, jer to je bilo tako od samog početka, od hobija je preraslo u jedan posao. Da. Tako da to je u suštini dan danas tako i ne vidim zašto, na primjer, ne bih i dalje delila recepte kad ja svakako pravim pa pravim. Normalno. I što se tiče opreme i tako nekih stvari, to se vremenom, naravno, nadograđivalo. Ja sam na početku isto slikala sve telefonom, pa sam te kasnije uzela aparat, pa neke podlogice i tako, pa onda neke stvari za slikanje, ali to sve vremenom. Znači, ništa ajde jedno. Ovako samo za početak da mi kažeš, kada neko želi da postane food blogger, recimo kao što si ti, da ima 100.000 pratilaca, što je malo teže dostići, šta su osnovne stvari koje ti moraš da imaš u svojoj opremi da bi postao food blogger? Pa znaš kako, ja mislim da uopšte nije stvar u tome da tebi sad treba neko ludilo od opreme, nego mislim da je više do toga da ti treba da imaš neki prepoznatljiv sadržaj, nešto po čemu ćeš da se razlikuješ od ostalih i da se vidi da ti to radiš onako iskreno, ne sad zato što ti sad hoćeš da budeš food blogger. Ja nisam imala uopšte tu ideju, meni to uopšte nije bila namera. Da. Nego se to jednostavno tako ispostavilo zato što sam uvijek bila nekako ja. Eto vidiš, ti si se u stvari usmjerila u jednom slatkom putu, jel tako? I nekako tvoje torte, tvoji tartevi, svi su nekako tvoj pečat imaju. Nekako ja kad vidim tortu, ja kažem, aha, dobro, dekoracija, slatka domaćica. Aha, nekako i sama struktura torte, mogu da kažem slatka domaćica. Pa, ima i toga, ja mislim. Pošto, opet, ja imam neke stvari, ja uglavnom pravim ono što ja volim, što je logično. Naravno, pravim ja i druge stvari, ali generalno ja volim, eto, te kremaste stvari, volim te stvari bez pečenja, volim tu neku bržu varijantu, ali opet da bude, naravno, preukosno. Ovo će sad da se peče. Ovo će sada se peče, zato što su keksići, ali su fenomenalni keksići, oduševit ćeš se. E, pa mi smo nekako, kad smo razmišljali šta ćemo da pravimo u današnjoj emisiji, ja sam rekao, ovi putar keksići tako dobro mirišu preko fotografije da moramo da ih napravimo. Ovdje imamo nekoliko sastojaka, Julije, jel da? Jeste, ovo je u stvari recept od moje još učiteljice iz Nemačke, tako da je ovo baš proveren, ako stari je nemački recept. To je u stvari recept za njihove plecijen. Čuo si vjerojatno taj naziv. Ja, natürlich. Tako da po tom receptu ih pravimo i za to nam je potrebno 5 sastojaka otprilike. I bitno je da je putar sobne temperature koje ćemo odmah staviti sad i tu u činiju. Dobro, evo ovdje imamo senkor, jedan fantastični koji će to sve da uradi. Dakle, stavljamo puter. Koliko ovdje imaš putera? Znaš otprilike gramaža? Ima 350 grama, ako se ne varam. Ide dosta putera jer su opet puter keksići, kako sam naziv kaže. I zbog toga će i sve lepo mirisati, bit će preukosni onako. Da. Znaš što je meni dobro u stvari? To što kada gledam tvoje recepte i kad mi pošalješ recept, ja čoveče, tačno znam šta treba da uradim. Ti navedeš, korak jedan je to i to, korak dva to i to. I učiniš da poslastičarstvo u stvari nije toliki bauk i da skoro pa svi mogu da prave. Zar ne? E, sad hoćeš da umutimo ovo, jel da? Da, to ćemo malo da umutimo i onda možeš da dodaješ polako vanilin šećer i ovaj šećer u prahu. Dobro. A ja bih mogla da odvojim ovo belanci i žumance, jer za ovaj recept nam samo treba žumance. Dobro. Evo, ja sam stavio vanilin šećer unutra. Ovo sve inače može da se radi i ručno, jel tako? Može, naravno. Ako nemamo ovakav jedan stajeći. Jes, ali kad bi imamo taj pomoćnik, zašto ga ne bismo iskoristili? A naravno. I ovdje stavljam sad, ovo je šećer u prahu, jel tako? Tako, to je šećer u prahu, stavljamo njega iz razloga da bi struktura tih keksića bila još finija.
Dobro. E, ja sam sad odvojila to žumance. I sad reci mi, jel stavljam polako i brašno u sve ovo? Brašno ćemo na kraju, prvo ćemo dodamo ovo žumance. Ajde, dodajemo žumance. Ovo je sad prilično onako tvrda smesa. Jeste. Jel treba malo da se pojača ili da pustimo možeš da... Možeš malo da ga pojačaš, ali nemoj previše. Nećemo previše. Evo ga. Počeo je polako da hvata sve već. I radi se sa kukom, dakle ne radi se sa ovoj testom. Da. Možeš polako krenuti da dodaješ i brašno. Dobro. Postepeno ide kašika po kašika, jel da? Postepeno. Tako je najbolje. Dobro. I kada smo već kod te opreme koju koristiš, dakle, rekli smo da trebaš da imaš jedinstven stil, kao što si ti izgradila svoj jedinstven stil, da može da se krene i sa običnim ovim mobilnim aparatom, jel tako, koji ima fotoaparat. Neke podloge, nešto. Šta ti je savjet, recimo, pošto su tvoje jela zaista sjajno dekorisana na fotografiji? Jel više, manje ili kako, kojim načelom se vodiš u svemu tome? Pa iskreno, ja se vodim time da je manje više, zato što smatram da, ja lično naravno volim da ukrašam, sve to stoji, ali nikad ne vidim potrebu za nekim preterivanjem. Više volim, na primjer, neki minimalizam, da mi, na primjer, kolač u samom fokusu, da ti kad vidiš tu sliku, da prosto ti se stvori želja, ok, ja ovo hoću da jedem sada. Tako je. A ne sad, mislim, naravno ima raznih načina, ja samo pričam šta ja volim. Da. Tako da je to nešto čime se ja vodim. I ne smatram da ti sad trebam previše, ne znam, nekih podloga, nekih gadžeta, nekih stvari. Naravno, sve je super ako imaš, pogotovo i rasvetlo. Svetlo je jako bitna stvar. E, šta za svetlo koristiš? Molim te, to nam objasni. Evo, recimo, ja koristim ring light u poslednje vreme, ali to koristim samo onda kada nemam uslove za dnevno svetlo. Šta ti koristiš? Pa, preferiram, naravno, dnevno svetlo i gledam da isključivo fotkam po dnevnom svetlu, pogotovo kad fotkam za klijenta ili nešto mi baš bitno. Jer dnevno svetlo je prosto nezamenjivo, iako naravno postoje razno razna rasveta, ali na primjer ako mi treba nešto dodatno, ja ne koristim ring light, nego imam, to se zove RGB stick. Dobro. To je isto sjajna stvar, zato što možeš da staviš i na stalak, možeš i da staviš na neku policu. To je u stvari ono kao u stvari fluorescentno svetlo, ali nije fluorescentno, nego je LED. Ima i skroz belu, da, ima i žućkastu, ima naravno i neku boju ako ti treba od cijelog spektra. Ako ti treba toplija varijanta, ako ti treba hladnije. Jel koristiš hladnije ili toplije boje u svom spektru? Kada slikaš? Pa nešto između. Zato što zavisi, na primjer, i svetlo i podešavanje u aparatu. Pa sad zavisi i kako ćeš da podesiš jedno i drugo. Ja uglavnom uvijek imam neka svoje podešavanja koje uglavnom uvijek koristim. Podešavanja su mi, da kažem, malo hladnija, svetlo za nijansu toplije i kad obrađujem slike, kad ih malo sređujem, onda dodam još malčice, da kažem, topline, pa da to onda izjednači. Dobro, a kad krenemo malo u profesionalnije vode, onda koristimo, ovo ne znam da li ćete me sad vi razumeti koji ne koristite fotoaparate, ali da li koristimo DSLR ili mirrorless? Pa jedno i drugo je sjajno. Ja bih volila da imam jedno i drugo, ja isto imam DSLR. Dobro. Mirrorless je, mislim, sad kao nešto novije, to još nemam. Šta je bolje? Pa ne znam, ja sam zagovornik malo te starije škole, ja na primjer i dalje volim tu analognu fotografiju, tako da ja sam ipak čovjek za DSLR. Dobro. Ali opet ne kažem da neću jednog dana kupiti neki mirrorless fotoaparat. Dobro, ja nešto gledam, ali skupo. Jeste, pa skupa je fotooprema. Jeste. E, ovo ćemo sada da lepo umesimo, trebamo da se mesi sljedećih nekih 5 minuta i onda ide u frižider zato što mora da se stegne malo, jel tako? Da bi smo mogli lakše da ga razvaljamo. Dobro, inače ovi keksići se peku nekih 10 minuta. Da. To ćemo raditi paralelno sa sljedećim našim receptom koji je u stvari šta? Čokoladni tart, ali ultra čokoladni tart. Ultra čokoladni tart, a pre toga vi gledate namirnice za putar keksiće. Idemo prvo da se malo igramo sa Julijom da joj postavimo neka zanimljiva pitanja. Nabroj tri omiljene torte. Tri omiljene torte. Pa znaš kako, volim, ajde, cheesecake u svim kombinacijama. Volim, obožavam saher tortu i ajde, recimo, doboš tortu. Crna ili bela čokolada? Bela. Ekler je francuska reč za šta?
Mislim da je ekler kao neka brzina, nešto, kao munjevito, neka... U svakom slučaju pecivo je ekler, francusko. Jel' tako? Dobro. Nabroj tri food blogera čiji rad ceniš. Pa ovo sad nije fair pitanje. Jel' baš moram? Pa mislim kao malo glupo da izostavljam. Ali ako već treba da izdvojim nekoga, ajde reći nekoga koga pratim kao baš od početka. Naprimjer, jako cenim Sandru Koto Tamo, Milicu Milin Kuvar i jako mi je draga Ana Prstohvat Soli. Koja zemlja je svetska prestonica čokolade? Belgija. Od čega se sastoji ganaš? Od čokolade i slatke pavlake. Nabroj tri francuska deserta. Tart, krem brulee i recimo makarons, pošto rekla bih da to spada u dezerte, mislim, slatko je. Makaronsi. Saher torta potiče iz koje zemlje? Iz Austrije. Šta je sastav Schwarzwald torte? Pa, mislim, ima one čokoladne korice, ima onaj fil od slatke pavlake, ima višnje i tipa verovatno neki liker, nešto da onako bude malo aromatičnije, ali to je manje više to. Kako se zovu poznate ruske palačinke od neslanog sira? Znam na šta misliš, ali nisam sigurna kako se zove, lupiću nešto. Imaju ih oni više. Čekaj, krofnice su im pončiki, a te palačinke su... Kako se zove palačinke te? Ali su kao neke onako, su onako bucmaste male, onako. A ne mogu sjetiti kako se zovu. Ruske palačinke, mislim. Kako se zovu? Reci mi. Sirniki. I došlo je vreme sada da razvlačimo ovo testo, putar testo koje smo napravili prethodno i odležalo je u frižideru nekih pola sata da bi se stegao u stvari ovaj putar, jel tako da bismo lakše mogli da razvaljamo sve to? Tako je, tako je. Ništa, sad stavljam samo nešto malo brašna i ovdje imam različite modle, jel možeš da mi objasniš kako ćemo koristiti ove modle, molim te? Naravno. Da? Znaš kako, ja najviše volim da se naprave od toga kao sendvič keksići, da imaš kao jednu osnovu, onda između ide neki kremić, ja volim one kao čokoladni namaz ili neki džem i onda ide drugi keksić preko i onda dobiješ eto taj sendvič keksić koji je meni stvarno divna stvar. Da. I za to najviše volim da koristim, vidiš ovako, imam ovo plastično što je kao neki krug, ovo kao neki cvetić. Aha. I onda jednu stranu u sredini probušim ili ovim okruglim ili na primjer zvezdicu. Dobro. I onda uvijek praviš, ne znam, da imaš jednu podlogu i jedan gore da preklopiš. Mislim, ne moraš da ga izbušiš, ali ko lepše da bi se vidio one kremiće. E sad mi reci, na koju debljinu se ovo u stvari? Je li ovo dovoljna debljina? Pa znaš kako, mogu biti to još malo. Još malko tanje da bi... Malčice tanje, da. Da bi sandvič keksići bili u stvari simpatični, a ne debeli. Pa da, mislim, mogu da budu i onako bucmasti, nije problem, ali lepše budu kada su onako tanki. Ja gledam uvijek da to bude nekih 5 mm, ali može malo deblje, nije problem. S ovim testom je fora u stvari da mora brzo da se radi, zato što se puter prilično otapa i kad se otopi, onda nećete moći ništa da uradite s ovim testom. Tako da ja predlažem da mi odmah krenemo da pravimo te krugiće koje si rekla. Ajde, ajde. E, kako si rekla? Dakle, sa ovom ćemo, jel tako? Napraviš tako. Pravimo. Možete i sve da napraviš. Opa, vidiš, ona već ispade i prebacujemo sve na pleh. Dobro. Tako, nek stoje, nema veze. Nek stoje, nema veze. I koliko nam treba ovih, mislim, sve da iskoristimo? Pa da, sve iskoristi, ceo taj. I onda ćeš polovinu samo da probušiš sredinom zvezdicom ili ovim kružićem da bismo imali kao otvor da će da se vidi fil. Pa koliko dođe ovdje ovih keksića? Pa znaš kako, kada se to testo rastanji, bude ih poprilično. Meni bude uglavnom jedno, dva, tri pleha. Dva, tri pleha? Da, da, da. Dobro, kad se lepo rastanji, ne ovako kao sloba koji žuri u emisiji. Pa dobro, nema veze. Nego normalno onako kad... Ali da znaš, inače kad praviš to testo, možeš deo po deo da rastanjuješ i onda da ga seckaš, da se ne bi istopio taj puter, da se ne bi ugrejalo testo. Ali evo, sad je sasvim u redu. Odlično je. Jeste malo deblje, nije onako kako smo zamišljali, ali okej. Znači ovdje imam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, ne znam koliko ima. Nebitno. Stavljam kružić ili zvezdicu, šta hoćeš? Šta hoćeš, šta ti je lepše? A meni lepša zvezdica. Ajde.
Tamo ćeš moći znači... zvezdicu da iskoristiš posle. Aha. Znači, možeš nju da staviš na pleh. Ti mali keksići su super, na primjer, za dekoraciju. Aha. Za neku tortu ili ne znam šta god. Evo, vidi kako tako lepo da, izlazi. Može i tako, da, eto, super. Zvezdicu mislim da nećemo iskoristiti. Nema nije vezu, htjela nema da izađe, vezu. Ali dobro. Čekaj lepo sad je da uradim još nekoliko, da prosto pokažemo ljudima. I peče se na koliko, šta smo rekli? Pa ne bi trebalo neka previsoka temperatura. Ja uglavnom pečem na 150-160 stepeni, zavisi od rerne. Uh-huh. I peče se bukvalno dok ne porumeni. Znači, mora da se pazi da ne izgori, jer je onako nežno testo i hoće brzo da pregori. Pa aha, eto, samo bitno je da poznaješ svoju reru, da znaš koliko je jaka, koliko je slaba, šta god. Jasno. Pa onda... Ne premazuju se ni sa čim, oni ne, ovako idu, ne, jel tako? Ne, samo tako idu i onako malo će da narastu, blago i bit će jako lepi. Sve će da miriše ovdje, vidjet ćeš. Dobro, evo ga, meni je skoro pa uspelo sve. Odlično. Ovo ću sada sa jednom špatulom da uzmem, pošto baš su vrlo nežni, da, ovaj, da, da ih podignem ovako. Biće super. Evo ga. Super. Super izgleda. E, a za to vreme mi pravimo i zvezdu današnjeg dana. A šta je to? Da još jednom ponovimo i da krenemo da pripremamo. Pa to je taj ultra čokoladni tart, kako ja volim da ga zovem. Aha. I ovi korici opet veoma lagana od keksa, lešnika, čokolade, malo putera i malo mleka. Dobro. I ovaj, sad ću ja da spojim ovdje mleveni keks dok ti to radiš i dodat ću ovdje mleveni lešnik. Dobro. Može biti mleveni bade, mleveni oras i nebitno ko šta voli. Uh-huh. Ovako, pa ću ja to malo da sjedinim. Dobro. I to je dakle onaj prvi sloj koji nam treba za, u stvari, za tart. Tako je. Dobro. Koliko slojeva ima? Ima tri sloja. Ono tart klasično. Nije, tart ima koricu i onda ima onaj fantastičan ganache fil. Aha, a ovo je nešto potpuno drugačije, ne izgleda kao, izgleda kao tart. Pa jeste tart. Pa jeste tart. Pa šta sam pa mi rekli, pa kažem jeste tart. Ne, jeste, ja sam se zaradio, ja nemam pojma nema više šta veze, pričam. Nema veze. Gledam samo da mi ovaj puter se ne otopi, da nema što pre završim ovo. Nema problema. Nego gledam gdje je meni puter za ovu koricu. Aha, puter za koricu ti je eno tamo iza prekriven krpom. Dobro. Koliko ti treba tu putera? Tu putere, ja nemam je držati za reč, ne pamtim recepte baš na pamet. Ali treba dosta, zar ne? Ali, pa za koricu, čini mi se, da li 150 grama putera, nisam potpuno sigurna. Aha. Evo ga. Jesi se snašla? Jesam, evo ga. Bravo, svaka evo, čast. Evo, već istopljeno. Tu sam dodala i ovu istopljenu čokoladu, dodajem i ovaj puter. Uh-huh. Sad, da li je ovo malo puno, sad ćemo da vidimo. Pretpostavljam da jeste. Moguće, nema veze, sad ćemo polako da umešamo i bit će super. E, dobro, ja sam tačno odmerio tačno koliko treba i šta treba. Ovo testo u principu treba, može opet da se premesi, jel tako? Stavi se u frižider i onda imamo i drugu turu. Za sada prva tura gotova i ide u rernu. Dakle, da ponovimo još jednom šta smo rekli, koliko? Ide na nekih 5 do 10 minuta, 150-160 stepeni. 150-160 stepeni. Tako je. Stavljam da se peče i stavljam na 150 stepeni. To je to. I samo da ih pazimo. Dobro, pazit ćemo ih. Evo, ja sam zadužen za keksiće. Ovo ću da premesim još jednom. A ti si već uspjela da napraviš koricu? Pa evo, skoro. Evo, još dodajem mleko. Vidi bre koliko malo ovo mleka ima. Pa da. Odlično. Sve ide opet u frižider. Jako je u principu zahvalno za rad. Samo kažem, moraš da budeš brz. Kako ne? A znaš, znaš šta je dobra fora? Ti to testo možda napraviš, na primjer, dan ranije. Aha. I možda ga čuvaš u zamrzivaču. Ti to možeš i da umesiš i onda da otopiš kad ti treba, da prosto ne moraš da se mučiš sa pa bravo ovim, nego eto, izvadiš ga kad ti je potrebno. Bravo. I očas posla imaš lepe keksiće. Ja ću da stavim ovo u frižider da imamo i za drugu turu. Evo ovako. A sad ću lepo da ti se pridružim i da pokažem ljudima u stvari u čemu ćemo mi da serviramo tu koricu. Ja moram da kažem i da te pohvalim zaista, sem što imaš svoj Instagram profil, ti si otvorila i proizvodnju svojih stvari, slatka domaćica. Jeste, to je tačno. I to mi je mnogo slatko. Evo ga u stvari jedan kalup za tart koji ima jedan ovako diskretan simbol slatka domaćica i mnogo je simpatično. Ima nekih divnih stvari koje ti generalno koristiš u svojoj kuhinji i sad si odlučila da obraduješ svoje pratioce. Tako je. Mislim, meni je došla ta ideja za
zato što sam prosto videla ja potrebu za nekim stvarima koje sam videla da postoji u inostranstvu, ali kod nas jednostavno ne postoje. Da. I to je stvarno jedan projekat na kome se radilo, pa možda čak i malo jače od godinu dana. I eto, na kraju je sve ispalo kako treba. Urodilo plodom. Imamo sad naše proizvode, da. Taj šop vodimo dečko i ja, tako da baš radimo na tom i bit će i nove stvari. Ja bih rekla da si mnogo zaljubljena. Jesam. Nešto u poslednje vreme, samo dečko, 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 dečko. Kako otvorim profil, tako sa dečkom tamo, sa dečkom vamo. Pa dobro, pa to je lepo. Ali to je baš lepo. Volimo se. To je baš lepo. Koliko ste zajedno? Zajedno smo... Ako nije intimno pitanje. No, nije intimno pitanje. Da. Zajedno smo 4 meseca, ali se znamo mi dosta još i od ranije. Tako da nam je samo trebalo da skontamo oboje šta je u pitanju. Da, da. A kad smo skontali, eto, tako lepo, da eto nas čast, zajedno. Sreću vam želim. Pa, ono što je super kod ovakvih, u stvari, kada koristite ovakve modle, super je da ima i ovaj, jel tako, dno koje se otvara. Odvaja, da biste mogli lakše da odvojite, jel tako, tart. Hoćemo da ga ajde. Stavljamo unutra koricu. Ja sam ajde. Opet zadužen za mešanje i za ajde, prljanje ništa. Ruku i ja ostalo. Ja ću da ti, možeš i ti da sipaš. Ma naravno. I sve rukama, jel da? Ma slobodno, da. Dobro. A ti pripremaš i u stvari fil za... Jel ovo sad to ta količina? Znači tanko da ga rasporedim, jel? Pa tanko, da. I malo povučeš gore ka ivicama da prosto imamo oslonac za ovaj fil. Jasno. I to će biti to. Vidiš kako je lepo. Da. Koji je promer modle koju treba da koristimo? Pa ove mere su za kalup prečnika 30 cm. I kao što smo malo pre rekli, s obzirom da se ovaj kalup odvaja, moćemo vrlo lako da ga izvadimo iz istog. Pa će ivice biti očuvane, tako da je to jedna jako korisna stvar. Pa bravo, super. I evo ga, vrlo lako i jednostavno se priprema. Dakle, ovde se ništa ne peče, samo se kuva. I jedino što moramo da sačekamo da se malo ohladi. To jeste, pa koliko se hladi? Ali, slobo da te iznenadim, imam ja jedan spreman tart. Da ne bismo čekali ovde, pa ćete imati posle još da se sladite. Dobro. Tako da, eto, toliko od mene. A šta koristiš za dekoraciju? Pošto znam kada vidimo tvoje tartove i torte, ti koristiš raznorazne i konditorske proizvode i neke stvari koje ti sama pripremaš. Svašta ti koristiš za dekoraciju? I sve je jestivo. Da, to je poenta. Meni je to najbitnije. Ja, na primjer, ne volim boje u kolačima. Naravno, za neke stvari je potrebno, ako se pravi, ne znam, za neku decu i tako dalje. E, pogledaj, keksiće, bravo. Odlično, napreduju. Odlično, super. I generalno sam uvek za to da se koriste neke prirodne stvari. Ne volim, na primjer, ni fondant, što opet moje lično opredeljenje. Dobro. I zato gledam da to uvek budu, ne znam, neki orašasti plodovi, neki lepi slatkiši. Čekaj, a fondant je stvarno, mislim, ne. Ne, ja ne volim lično. To je nejestivo. Pa meni je nejestivo, ja ga skidam kad ga vidim. Lepo je možda na oko, ima ljudi koji zaista to lepo umeju da naprave. Lepo na oko, ali pravo da ti kažem, to čak meni nema ni puno ukusa. Pa meni nema uopšte ukusa. Mislim, kad pričamo vizuelno, to je prosto kao, ok, imamo neki lep oblik, ali ja ipak više volim te domaćinske malo stvari gde se oseti da je priroda u pitanju. Pa slažem se. Volim kad ceo kolač može se pojeti. Hoćeš da ti pojača malo ovo sada slatku pavlaku da se malo zagreje? To je slatka pavlaka. Ja ću nju da dodam ovaj puter da se istopi. Dobro, evo ga. Zagreva se. Dakle, tu imamo puter i imamo od sastojaka šta još? Mlečnu čokoladu i crnu čokoladu. Sad ću ja sve to da dodam, da se to lepo istopi. Dobro. I ovde imamo, ovu čokoladu si dodala prethodno u ovu koricu, je li tako? U koricu, da, zato nam je korica čokoladna. Zato je tako bra, čokoladna, da. Sve je čokoladno, što si rekla, ovo je najčokoladniji čokoladni kolač na čokoladnom svetu. Da. Inače, dok se pravi sad ovaj ganaš, ne je bilo loše da se ta korica stavi u frižider, ali s obzirom da sad nema mesta, ne mora. Nego generalno, za kod kuće, nije loše da se stegne malo, jel da? Da. Dobro. Evo, ovo ću staviti sa strane. Dobro, pravimo sad taj čokoladni kolač, a šta je ono što ti je najčitaniji na blogu? Mislim da sam te to nekada pitao, ali nije na odmet da ponovimo. Koje su to torte koje su stvarno hit? Sad više ni ne znam jer se to malo menja kako izbacim neku novu tortu, ali mislim da je u posljednje vreme najtraženiji recept i najpopularniji recept kod mene bila šurilica. Šurilica, znam. Da, što je torta od pistaća i maline, koja, a stvarno torta šuri, mislim, znaš kakav ukus, zato i šurilica. Mislim, to smo malo iz zezanja smo je tako krstili, ali na kraju krajeva stvarno istina je. Jel to Zet krstio šurilica? Pa zajedno smo mi to krstili.
u svakom slučaju mnogo je dobra stvar. Tako da, ako budeš imao prilike, isprobaj. Hoću sigurno. Počela si nešto malo i sa video receptima. E sad, imala si jednu anketu na Instagramu gde si pitala ljude šta bolje prolazi kod nas? Da li bolje prolaze video recepti ili fotorecepti? Kako ti je zapažanje? Pa znaš kako, s obzirom, ja sam počela s tim YouTube kanalom još prošle godine, čini mi se. Dobro. I onda sam bila malo aktivna, malo neaktivna, tako kako sam stigla prosto. I onda sam eto radila tu anketu i nekoliko ljudi me je pitalo da li planiram da nastavim te video recepte. Da. I onda sam ja stvarno zapitala, ok, ajde da ih pitam, mislim, da li je neko zainteresovan ili ne. I stvarno većina jeste zainteresovan za video recepte, jer valjda možeš bolje da predstaviš šta praviš, mislim, kao kod tebe u emisiji. Jasno. Vidi se šta se dešava, ali opet ja lično volim i, da kažem, te fotorecepte, jer volim fotografiju, volim baš da se bavim time, tako da... To je skoro pa gotovo, jel da? Pa da, evo, još samo malo da se sjedini, ja ovo mešam. I da se puter istopi do kraja. Dobro. Sačekat ćemo malo da se puter istopi do kraja. Vadimo keksiće iz rerne i onda ćemo da ih nadevamo nekim čokoladnim kremom. Prošlo je nekih 10 do 12 minuta od kad smo stavili keksiće da se lepo peku i sada ćemo vidjeti šta smo uradili. A Julija, ti za to vrijeme, ti si završila fil, jel tako? Tako je. Evo, ja ga sad mešam. I sad ću da ga prelijem, ali čekam da vidim i ja te keksiće. Wow! Ma kako smo ih umesili, pa vidi ovo, kakve su lutke! Jel osjećaš kako miriše? Da, fantastično miriše. Ostavit ćemo malo da se prohlade, a ti ćeš za to vreme u stvari da završavaš i ovaj tart, čoko tart. Tako je. Pazi, meni je samo ostalo da ja ovo prelijem. Aha. Ravnomerno, koliko toliko. Dobro, jel ti treba pomoć? Pa možeš ti to da pridržiš, pa ću ja da... Evo ga, ja pridržavam, a ti... Zajednički rad. E, jel ti neko pomaže u kuhinji? Jel Zed pomaže u kuhinji ili samo jede? Pa, pomaže povremeno. Pomaže, pomaže. Pomaže, jel da? On, malo mama, pomažu mi. Znaš, nije da sve radim baš sama. Aha. Eto, ovako. To je to. I to sad ide u frižider. Dobro. Sad ako želiš, možeš da ga ukrasiš ako imaš nešto, ali naravno nije nužno. E, a reci mi, znači, što se tiče ukrašavanja, to je sada, u ovom trenutku, ili možemo čak i kad se malo stegne pa da stavimo od gore nešto? Pa može, zavisi šta stavljaš. Mislim, ovo je sad trenutno jako tečno, tako da bih svakako stavila malo u frižider. Tako je. I potonulo bi, pretpostavljam. Da, opet kažem, zavisi šta stavljaš. Tako da, uglavnom, može sad, može za nekih 10 minuta, ali bilo bi dobro da se ukrasi pre nego što se skroz stegne. Šta može sve da se stavi, recimo? Znaš kako, ja volim te ukrase od orašastih plodova, volim one choco flipse, ne znam, bele, crne, one isto jako lepo izgledaju. To su u stvari kao čokoladne kuglice, bele i crne, je li tako? Ili, na primjer, kako smo sad pravili keksiće, da su nam ostale ove zvezdice, mogli bismo i te zvezdice da iskoristimo za ukras. A, vidiš, da sam ja to uradio kako je trebalo, a ne ovako. Nema veze, nema veze. E, dobro, mislim da je sada vreme da ovo možemo da stavimo u frižider, da se lepo stegne, a onda se vraćamo na keksiće. Molim te da mi pomogneš sada da otvoriš frižider, pošto je ovo prilično tečno, a ne bismo... Već sam krenula, ajde polako. Bravo ti ga. I stavljamo da se lepo sve stegne, zatvaramo frižider i ovo nas čeka, a mi ćemo sada da nadevamo ove keksiće koji su se lepo prohladili. Tako je. Imamo čokoladni krem, možeš da uzmeš jednu kašiku pa da zajedno to radimo. Evo ti, ovde ovako, ja kako mirišu, čoveč, nevjerovatno. E sad, kako, šta? Pa znaš kako, može to ovako kašikom, a može, na primjer, i ako treba baš da izgleda jako lepo, onda možeš da staviš taj krem u jednu onu kesicu za zamrzivač, da odsečeš vrh i onda onako lepo da, da kažem, filuješ, da bude onako sve jednako. E sad mi reci, pošto je ovo prilično topao keksić, prohladio se, ali i topao je, vidim da se krem malo otapa, da sačekamo ipak malo da ovi kao keksići se prohlade, kako bi krem ostao... Pa može, može, ali vidiš, evo ja sam to sad ovako uradila. Ostavim čak malo više na sredini i onda ga samo ovako lepo nacetiraš i malo stisaš. Pa pogledajte kako je super. I ovako ispod fila baš... Ja mislim da to kamere vide sada i da je zaista jako, jako, jako simpatično. Pa jako sam zadovoljen. Pa da, vidiš. Pa napravili smo super emisiju. Pa kako ne? Divna si bila. Pa hvala, tako je. Hvala ti puno. E, idemo da vidimo u stvari namirnice za tart koji smo pripremili, naš drugi recept. I idemo da vidimo kako je na kraju sve ispalo.
I šta food blogeri rade kada završe svoje jelo, to je da fotografišu. Evo sad vidite i osnovnu opremu koja je potrebna, a to je recimo ovaj ring light ako nemamo dnevno svetlo i jedan, kako si rekla da se ovo zove fotoaparat je? DSLR. DSLR. Nije mirrorless, ali može da posluži. E sad, ja ću malo da fotografišem ovo, a ti mi reci u stvari šta je ono najbitnije. Jel koristiš makro mod ili kako ideš? Koja varijanta? Ja kombinujem, iskreno ti kažem, zavisi iz kog ugla slikam i šta slikam, ali generalno uvijek gledam da slikam tako da hrana deluje naravno što ukusnija. Evo mogu ja. Imaćeš i ti fotografije iz emisije. Dobro, odličan je fotoaparat, mnogo je bolji nego generalno ovi telefoni. Telefoni zato što daje bolji bokeh, to jest bolji blur u pozadini. Evo možeš i ti malo da fotografišeš. Ajde. Da imam i od tebe nešto. Ajde. Malo fotografije da vidim kako to profesionalac radi. Ja ću malo ovako radi. Vertikalno da imaš za društvene mreže. Ajde, molim te. I mene malo uhvati. Jel voliš hladnije ili toplije svetlo, pošto ovo ima varijantu hladno-toplo svetlo? Pa ja preferiram malo toplije. Malo znači neka toplije. Sredina. Ovo, da. Evo daj još jednom da te slikam, bit će super. Poziram. Odlično. Odlično, hvala ti puno. Izvoli. Super je ispalo. Molim te da ti se zahvalim. Divna Julija, ti si zaista uvek rado viđen gost kod mene u Gastromaestru. Joj, pa hvala ti, meni uvek čast da dođi. Sjajan si domaćin. Hvala ti na tome, hvala još jednom što si došla i hvala naravno i vama, dragi prijatelji, što nas gledate svaki radni dan na dve sjajne televizije K1 i TV Doktor. U isto vreme, na isto mesto vas čekam i sutra.